Mihajlo, ono što je u sportu možda najteže, to je vratiti ekipu na onu atmosferu koju je imala. Tvoj tim imao dva nesrećna trenutka, dve utakmice koje su prošle kako su prošle. Međutim, kada se pogleda tabela i kada se pogledaju rezultati, radi se o timu koji ima vrednosti i koji je u datom trenutku iz nekih razloga napravio to što je napravio. Gledao sam malo čas pripremio se za razgovor. Sve dok ima matematike, sve dok ima uslova, sve dok se može, pretpostavljam da će se ovi momci vratiti i nastaviti tamo gde su zastali. Pa dobro, mislim da nije ovo neuspeh. Sve ovo nije neuspeh. Ova dva poraza, sastavni deo svakog sporta su porazi. Sigurno. Nastali su u trenutku kad smo se mi najmanje nadali. Možda smo i preambiciozno ušli u celu ovu priču, ipak je... Ja smatram da treba da imamo neke velike ciljeve da bi se ostvarili, znači, realni ciljevi. Mislim da je ovo trenutna realnost i ja mislim da je ovo uspeh veliki za košarku, za Pirot i za košarkaški klub Pirot. Sve ovo dalje je dodatni uspeh. I sami znate da ekipa Zemuna je ekipa koja dobro radi, koju kontinuitet odlično radi, koju rotaciji, koji na trenzi imaju bukvalno 15 igrača. Videli ste sami da su oni bukvalno nas nadigrali u svim segmentima, ali bilo je lepo što su i članovi rukovodstva bili na toj utakmici, pa su videli kako funkcioniše i uprava, kako funkcioniše, kako se priprema utakmica, najbitnija možda u sezoni, počeo od svih stvari oko terena i na terenu, tako da smatram da ciljevi se ne ostvaraju samo radom na terenu, nego i stvarima oko terena. Tako da smo od početka i ciljali tu prva dva mesta, sigurno bi ostvarili taj cilj. Sigurno treba još da učimo, kada je u pitanju kompletna organizacija kluba, i da učimo kako se ulazi u više rang takmičenja. To je poseban domaći zadatak u celom tom pisanju domaćeg zadatka tokom ovog prvenstva. Imam utisak da se najredovniji bili ti i tvoji igrači, da je sa strane dosta toga manjkalo, da li zbog toga što su ljudi amateri, da li zbog toga što su bili iznenađeni ovim rezultatom, ali... Tako je, ali mislim da imamo još 4 kola, ne treba svoditi račune, ali mislim da je smo pre svega ostvarili ono što se cilj kluba. Cilj kluba je bio, kako se ja sećam, opstanak u ligi. Da. Kasnije su porasli apetiti pa su pričali gornjem delu tabela, ja sam ih podržao u tome, ali niko u tom trenutku nije pričao o ulasku u prvu ligu. Znači, nama su se otvorili našom dobrom igrom, našim dobrim zalaganjem mojih momaka. Mi smo došli do toga što smo došli, ali smatram da opet nema da ispadne ovo neuspeh. Ovaj, čak što naprotiv, mislim da je ovo uspeh i najbolji uspeh u ovom rangu takmičenja, tako da ne trebamo. Mi sad svi smo se klonuli, izgubilo se ovde, desilo što se desilo, imali smo milion problema, tako i ove nedelje i prošle nedelje. Stvarno desila se ta nedelja, te dve nedelje su se dogodile x primjera, x razloga, povrede, tako dalje, smrtni slučajevi, vi sami to znate, ovo su ipak ljudi. Tako da se dešavaju takve stvari u sportu, jednostavno bitno je da vam se i pogode sve kockice da bi se ostvario neki određen cilj, ali opet do 4. kola i mi smo i dalje, da kažem, u borbi za ta prva dva mesta. Mislim da i treba gurati, ako ne prođemo to drugo, budemo treći, opet mislim da i to treće mesto, ako dođe do neke reorganizacije lige, možete kako da nas odvedu u prvu ligu, ali mislim da mi treba pre svega da se oformi, da stanemo na noge, da se ovaj klub stabilizuje i da se onda od sledeće godine zacrtu neki veći ciljevi nego od početka sezona. Dobro, te rane bole, pa zbog toga je u prvom delu razgovora i o tome bilo. Naravno, ali da se okrenemo košarci, ovo me što je na terenu, dolazi Sloboda, jedan dobar tim. Ono što je najvažnije, to je da momke vratiš, da tako kažem, psihološki, da u subotu izađu i da se osjeti ponovo ona energija i u slučionici i na terenu. Pa da, jeste, teško je bilo. Znate, imali smo nekih, mislim, 8 uzastopnih pobjeda, sledila je neočekivan poraz od Planete, to je poslednji taj neki po planu bila utakmica. Desilo se što se desilo, pokušao sam te nedelje da ih podignem. Drugačije bi bilo u Zemunu da nismo izgubili to tu utakmicu kod kuće. Ali opet, idemo dalje. Evo, pokušao sam, ja smatram da smo uspjeli malo da podignemo njih. To je psihološki, pre svega, pad. Nisu oni zaboravili da igraju košarku od tog dela. I to je sigurno, ali čak smo i sad ojačani igranjem Pendića, pa smo toliko sa tom razlikom izgubili od ekipe Zemuna koja je ovde na mišiće dobila. Tako da vam je to sport, vam je košarka, sledeće utakmice, zašto sam ovo rekao? Zato što dolazi Sloboda, ekipu koju smo dobili tamo, to ne mora ništa da garantuje. Sigurno. Da će biti lak meč, da ćemo lako da ih dobijemo, ali mislim da smo se dovoljno dobro pripremali ove nedelje, da smo se fokusirali na to što sledi, to je utakmica, da pokušamo da zatvorimo ta njihova tri pojedinca i da jednostavno, nadam se,
daj Bože, da pobedimo, jer smatram da ako pobedimo tu utakmicu, da će sve drugačije biti nadalje. Za razliku od prošle nedelje, sad imaš pun trening, da tako kažem, tu su ti svi igrači. Ovo je posle druge nedelje da imamo, sinoć smo odradili 5-5, posle, ja mislim, dve nedelje. Tako da je ono što ja i govorim, da bi se neki više ciljevi postavili, potrebno je veći broj igrača na treningu, jer cijelu sezonu odraditi sa 9-10 igrača, to je jako teško. Znači, ne kukam, nego to je normalno, to je naša realnost, ali opet vam kažem da nisam alibi trener i mislim da sam od ovih momaka izvukao i da ćemo tek da izvučemo od njih nešto i da će ovaj Pirot da dobije ono što je zapravo i zaslužio, gornji deo tabele. Da nastavimo tamo gde smo stali. Srećno. Hvala.